Να τε μισθή πράγει, να τε ούσλε. Να τβόι πόγλεδ Не, тоа е веќе седма верзија сценарија, не па да ми направиш било што да менја. Евентуално у ходу током снимање. Луција пристава е, наравно. Ајде. Можемо ли да наставимо са пописом? Може. Дали сте интерно раселено лице са Косово и Метохије после 24. марта 1999. година? Нис. Место рођење? Београд. Брачни статус? Oženje. Kaži brzo. Treba nam prvo dvorišna kuća na periferiji grada. Zbožno da blizu reke. Ajde. Ja za ovaj stan nemam upisanu vašu ženu. Naravno da nemate kad ona ne živi ovde. Gazdani ste? Oženje. A gde ona živi? U Zagrebu. I ovde. I tamo i vamo. Šta da napišem, nemam tako polje u formularu. Dacu, nemate da? Imam. Imam čerku iz prethodnog braka. Koliko puta ste se ženili? To polje imate u formularu. Zanimanje? Reditelj. Stečeno zvanje, pod A diplomirani, pod B magistar i pod V doktor nauka. Doktor nauka. Proveri cenu po danu snimanja i da li daju neki popust na vremenski period. Hoće. Mesto rada. Pod A kod kuće, pod B na poljoprivrednom imanju, pod V bez stalnog radnog mesta, pod G u inostranstvu i pod D van kuće na stalnom mestu. A vas dve, jer biste igrali možda kod mene u filmu? Thank you.
Ja sam Device Egina, Asupova kći. Moram ostati Device Dudaje. Kažem na kraju dok se spušta zavis. Neki mali kamenolom je ležao u blizini gradske kuće. Ali na grkljan Jozefa K. Šta rade ruke? Položiše se ruke jednog gospodina. Dok mu drugi duboko u srce zari nož. Dok mu drugi duboko u srce gurno nož. I okrenu ga, i dva puta ga okrenu. Kao psa. Kao psa, reče on. I činilo se da će ga stid nadživeti. Ne tvoj tekst. Mislim, Sizifa može? Ajde. Pa čak i njega moram čitati, njega ne znam. Bravo. Ja sam Device Egina, moram ostati Device do udaje. Ako nemam zbog čega da umrem, onda nemam ni zbog čega da živim. Ovo si negde ukrao. Šta? Jesi, ovu rečenicu. Ali neću igrati Eginu, igrala bi smrt. A znaš šta, stvarno puno radim. Kad ćeš raditi plan snimanja, moraš na to misliti. A šta je s tvojim budžetom? Jesi našao pare za film? Ne, za sad ništa. Biće. Nisam se udala za tebe zbog papira. Hoću... I za djecu na pravima. Ako nemam zbog čega da umrem, onda nemam zbog čega ni da živim. Odnesite moje srce onome prema kome sam bila najgora. Bože, daj mi znak. Ili me nosi sa sobom.
Rekli su mi da si ti najmudrije i najlukavije smrtno biće. Ti onda sigurno znaš ko je oteo moju čerku Eginu. Znam. Pa ako ti kažem, sa onima će mi stići kazna brža od tvoje seke. Sa Olimpa. Ja sam bog reke. Ovo je moja reka. Dok si uz reku, bit ćeš pod mojom zaštitom. Tvoja zaštita pred Zevsom ne znači mnogo. Jednoga dana, dana koji nije daleko, ti ćeš, Regina, biti moja. Bićeš majka moga deteta. Egina! Egina! Vrati mi moju kći! Vrati mi moje dete! Ko je ta budala dole što se derinja? To je Aso. Hoće natrag svoju čerku. Otkud Asop zna da je Malena ovde? Sizif mu je rekao koliko ja znam. Sve ima svoju cenu. Taj kurijak, Sizif, opet se ogrešio mene. Hoću s mesta da ga odvedeš u had. Dolaziš po mene.
Spreman si? Ne volim odlaganje. Ali ti igraš šah? Uslov, moraš me pustiti da živim dok ne završimo partiju. Ako te matiram, pusti me da živim. Asistent reži. Ko je danas dan? Sad. Koliko će trajati s njim? Mesec i po dana i posle još 2-3 mjeseca postprodukcije imamo film gotov do leta. Već. Uđi u neki lik. Neku knjigu i nađi nekoga koga ćeš učiniti sretnim. Ne razumem, čemu onda sva farsa? Ja nisam opća smrt, ja sam samo tvoja lična smrt. Spreman sam, Vodine. A zašto ti smrt igraju tri glumice? Zato što svaki put kada čovjek unese promjenu u svoj život, automatski smrt menja svoje lice. To je sve tako jako pretenciozno. Zašto je Sizif optužen? Je Sizif glup? Jesi ti glup? Ej, jesi ti glup? Neću dijeliti ulogu s još dve glumice. Ne moraš. Snimit ću onda to sve sa njim. Ve, sve u redu. Zašto baš njih dve? Zato što su odlične glumice. Ili trebaš nešto da ti kažem? Međunarodni voz Beograd Zagreb, odnosi za perona broj 2. Međunarodni voz Beograd Zagreb, odnosi za perona broj 2.
Ko si ti? Sizif. Pičuš kod materi. Tamo ti je podrum vina. Ode, pazi na stepenice. Evo dolje hodnik. Imaš tamo šank i televizor. Eto. Tu ti je kupatilo. Televizor. Ovdje imaš tranzistor. Sat. Sat te radi, pokazuje pogrešno vrijeme. Malo se raskomoti. Pa ćemo se... Te su vrazi, sin ohti su zunavi, a spiha gam tin arabonja si kjatu vir. Sinežina, koristila so pu, se utom potamot. Принти на пагоги, проїжити ке в'язмос, ке ола та їхні порікні у сусізі по суказму, о опіо страти ке се сиджі. Дойце дева ашіджі но сейджін ва Франц то йонде іру ноде, Шин Хоо мо Франц то йобу кото ні нару дешо. Шин Хоо ва Франц дева Франц то ва Спейн то Португалу дева Франциско то йобаре мас. Росія дева Франциск, Хангарі дева Ференц, Ігрісу дева Франциск, Словакія дева Франтишек. スロベニアではフランスです。セルビアでは。ハブスブルグ朝最後の皇帝、フランツ・ヨーゼフをラーニョと呼んでいたので、日本を。レクエド、ネチュスネミティタイフィルマコアナネグミュニャム。コエットレク。ババ。コエババ。コエマム。オネルド。カクテイビロコトワイマム。レク。Danas sam imala folklor u školi. Evo, gledaj. Haj povedi veselo naše kolo šareno. Moraš da ih čupaš taj čip i oni će biti nemoćni.
Budi brz i nemilosrdan. A niko nije umro u tuđi dan. إقامة أسانج في سفارة الإكوادور يكلف دافعي الضرائب البريطانيين أكثر من 16,000 دولار يوميا. إذا بقي أسانج في مبنى السفارة حتى عام 2022 عندما طلب تسليمه سوف ينتهي ويمكن تكلفة شرطة لندن حوالي 60 مليون دولار. ويقول هافينغتون ستون نحن نطلب الموت على الاتصال على الأرقام التالية. Poslao me po tebi. Zašto? Pa kaže da si ga cinkario. Pođim. Čekaj da završim ručak. Pa tamo gde te ja vodim, nećeš biti gladan. Bićeš žedan. Imam predivno vino. Kad završiš sa jelom, idi uzmi flašu. Neću pogrešiti. Hajde. Spreman sam. Gazda ima dobro vino, mislio sam da uzim jednu flašu za tamo.
moj život je pun lova, kretanja, govora bez smisla. Govorim ti to bez gorčine, ali tako živi većina ljudi. Ali ipak ne želiš da umreš. Želim, ali čekam spoznaju. Čekam da mi se Bog obrati, da mi pruži ruku, da mi pokaže svoje lice. Ali on ćuti. Ja nekad ga dozivam iz tame, ali kao da nikog nema. Pa možda i nema. A kako si mislio da nadigraš smrt? S pomoć konja i lovca. To ću da upamtim. Kafu mi draga, ispeci baš kao da je za tebe. A ja ću doći oko pola noći da legnem kraj tebe. Aj, šah. Nije mat. Državni vrh je u poteri za Sizifom. Ne samo da je brutalno silovao i izmasakrirao nevinu devojku za čiji se život bore lekari, već je okovao i zarobio smrt, što je dovelo do velikih destabilizacija u regionu, a i šire. Taj događaj je jednoglasno osudila čitava Evropa i ostali kontinenti, izuzev Kine, koja se ne oglašava. Sport. U sedmom kolu fudbalske Superlige odigrani su svi mečevi. Vreme, temperatura je u blagom porastu, dan je oblačan, najviša dnevna temperatura do 10 stepeni. Čerga! Ma glume, mili! Ma ljepota! Da li? Idemo! Snodo sostiene che ha vinto e che la sua missione è stata completata. Se è così, lo invito a restituire i restanti documenti rubati che sono ancora trattenuti a titolo di garanzia che gli Stati Uniti non subiranno ulteriori danni, dice il capo della National Intelligence statunitense James Kepler. Gina, vidiš li kako me moj sin priprema za prvu bračnu noć sa tobom? Imamo neprijatne vesti, veliki Zevse. Sizif nam je umakao. I smrt je nestala, nema je nigde. Pogledajte kako je divan ovaj kontinent. Kako je prelep ovaj svod, ove šume, ptice. Po našim saznanjima, nestanak smrti ima veze sa Sizifom. E da nije tih ološa i bitangi, kao što je taj Sizif, svet ljudi bi mi bio beskrajno dosadno mesto. I to nije sve. Ozbiljan problem je
taj što su ljudi prestali da umiru. Takav svet nije moguć. Ljudi će poludeti. Joj, pa šta je? Ljubi me, molim te. Bojiš li se Zevsa? Ako se ne bojim tebe, onda ne znam čega drugog da se bojim. Pa bogovi su toliko ljuti na tebe da mi nije jasno kako ćeš se izvući. Ja verujem da ni jedan napor nije uzaludan. Da nisi slučajno, možda, ovih dana, slučajno sreo Sizifa. Ne da ga nisam ovih dana sreo, nego ga nikad u životu nisam video. Laž. Pa ne, za ovo ide metak u čelo. Pa šta? Naša istraga ne daje rezultate. Vidi, pre hapšenja morate biti sigurni da je to on. Ako uhapsite pogrešnog čoveka, čitav svet će nam se smejati. Preko njega vodi trag do smrti. To znači ne smete da ga ubijete. Nikako ne smijete da gubijete pre nego što nju pronađete. Pa i da hoćemo, ne možemo sad da ga ubijemo. E, govedo jedno. Šta misliš da ja to ne razumem, a? Da li ti razumeš? Već 9 dana niko nije umro. Ljudi su postali besmrtni. Sa tim više neće moći da se nose. Bogovi, ovako neće moći. Nađite mi tog Sizifa! Thank you.
da nađemo drugog glumca. Gde je glumca? Nema ga već danima. Kako ga nema? Ne znam, nestao. Tako da zamenim glavnog glumca s drugim. Može da postane nešto drugo. Kao, promenio se. Mislim da umirem. Želela bih da uđeš u mene. Sada mrzim, ali me ljudi vole. Jesi li uopšte siguran? Ne. Nisam. Hoćeš nešto da pojedeš? Neću. Ne moramo više da jedemo. Neću ni džabe da mi daš. Zašto? Šta je što plačeš? Zbog mog oca. Šta mu je? Jako je bolestan. Bar znaš da neće umreti. Pa to i jeste muka. Danima ga sve boli da ne može da spava. Udarao sam ga. Sekirom, ubadao nože, ne pomaže ništa. On je proklet taj Sizif. Da Bog da ga stigla najgora kazna. Da Bog da. Neverovatno. Jutros kad sam se pakovao, nisam mogao da sastavim dve iste čarape. Kad god moja žena dođe, ja ostanem bez polovine čarape. Uopšte mi nije jasno šta ona uradi s mojim čarapama, gde nestanu. A one koje su tu su u rupama i pocrno. Otkud znaš? Ne znam da si ti njegov spas. Гаммы и основным ценностям цивилизации. Военная промышленность рухнула, жители находятся в состоянии депрессии и не пользуются продуктами питания. Торговые центры объявили о банкротстве. Власти объявили, что жителям не нужно себя обманывать, что они боги, только потому что они пока что не могут уйти на тот свет. Смерть должна объявиться по номеру 09000.
which is facing a collapse, has made a strong appeal to the United Nations in regard to the unfortunate events caused by Sisyphus Kadmowski. We are asking DEATH to respond by calling the number 0900-0905-945. Matthias Rust, who landed his plane on the Red Square some 25 years ago, said today that he was proud to accelerate the war to Russia, according to Russian news agency. Rust reminded us that he wanted to make the first step in removing the Iron Curtain and ending the Cold War. Thank you.
Šta te muči? Vidiš, sve je stalo. Kafana je prazna. Niko ne jede, niko ne pije. Jedino što ljudi žele jeste da umru. Samo zato što je to nemoguće. A ti? E i ja. Osjećam se kao totalni idiot. Mislim da bi bilo bolje da je pustiš. Postoji kod Zevse. To je slučaj. Nemo ne volim. Bojiš se? Zaboravio sam raspored figura. Ali ja nisam. I upravo vidim nešto vrlo zanimljivo. U sljedećem potezu bit ćeš matira. Sada te ostavljam. A kad se budemo vidjeli sljedeći put, bit će to tvoj kraj. Ajde, tu nemoj da snimiš tu filmčinu. Pobediš to Sizif. Sve ti je nastao haos.
Zato ga je tako teško razumjeti. Ti si drugačija. Mora. Ja sam samo tvoja. Sergej, odmah, ajde. Moram ti da gore spavati. Ajde, moram ti da gore spavati, ajde. Predala sam papire za razvod. Tamo ćemo staviti jedan crni sto. Šahovske figure. Pamtiš? Dve stolice. I ti
za njih koji igraju šah, pleš. Šta pleše? Tango ili valcer? Valcer? Ne. Trbušni ples. Ja ne znam trbušni ples. Sutra putujem. Kada počinje snimanje? Još ne znam, precizno, uskoro. Idemo. Ja imam sastanak. Probudi me ako zaspim. Idem kod Egine. Zvolit ću da se da Zevsu i ukradem u čip. Nađe maso. Čekaj me ovdje. Poljubi me, molim. Ne smem. Dolazi u obzir. Krevet sa Zevsom. Nikada. Otec ti rekao da možeš.
odlazi odavde. Časokada doživljava orgazam. Skini mi medaljon. Sa ogrlice, to medaljon je čip koji ćeš dati meni. I da znaš, da nikada neću da zaboravim ono drvo. I ono šumu. Mislio sam odvratnu kaznu. Odvratno večno. Thank you.
sve to izmišljeno. Zar ne? Misliš li da postoji neki drugi zločin? Reditelj, dobar dan. Dobar dan. Šta radiš ovde? Ubili mi glumca, ali izgleda sam pogrešio ili groblje, ili vreme sahrane. Pa zar ne znaš da već danima niko nije sahranjen? I da nema više... Šta nema? Ništa. Video sam sve. Ne razumem čemu sva farsa. Moja zabluda da sam učinio nešto bitno. Bogovi ne ubijaju tek tako. Bogovi vole da se igraju. Ne postoji smrt svih i smrt svega. Zapravo smrt generalno ne postoji. Već samo prelaženje iz jednog u drugo stanje. A ja... Ja nisam opšta smrt. Ja sam samo tvoja, lična smrt. Postoji li način da se spasem? Uđi u neki lik. U neku knjigu. Nađi neku knjigu kojoj ubijaju tog lika. Tako ćemo zauvek biti zajedno. Lepo je bilo biti. Kada izgubim nevinost, prestaću da postojim. Čekat ću te u kamenolomu, dole na dnu. Prvo će biti hladno. Onda će sve opet postati lepo i nevino. Thank you.
Shopping molovi su pocrkali, banke propale. Nema ni parlamenta, ni reklama, ni sudova. Samo ovaj div, goli život.
7 puta 8. 56. 6 puta 8. 48. 8 puta 4. 32. Šta je to sloboda? 5 puta 5. 25. Kad ti dolazi žep? 9 puta 9. Kada sutra je ono što će biti posle 24 časa. Sutra je ono što nikad neće biti. Sutra je sve ono što će biti i neće biti. 24 časa. Danas je ukamenjeno vreme između juče i sutra. Danas je i nasmetnja da bude sutra, da bude sutra. Juče je
Uče je sve ono što je bilo, nije bilo pre 24 časa.